mi, priključi nam se, jer... Najljepše u gradu treniraju radu! Mi smo najmlađi ženski fudbalski klub u gradu. Okupljamo devojčice od 6 do 15 godina za omladinsku selekciju. Kao i devojke starije od 15 godina za priključivanje seniorskoj ekipi. Nije bitno da li imaš fudbalsko iskustvo ili si početnik. Bitno je da imaš volju i želju da naučiš. Treninzi se održavaju 3 puta nedeljno u 2 smene na stadionu Kralj Petar I na Banjici. Ako si timski igrač, ovo je pravo mesto za tebe. S obzirom da smo jedan od najmlađih ženskih fudbalskih klubova ne samo u gradu, već i u našoj zemlji, mislim da imamo jako dobre uslove za rad, samim tim što postoji mogućnost da treniramo i u noćnim terminima, na terenu sa prirodnom travom pod reflektorima. Treninzi se održavaju 3 do 4 puta nedeljno na stadionu Kralj Petar I na Banjici, u 2 smene, u zavisnosti od toga kada ko može, zbog škole, fakulteta, posla i drugih obaveza. Nas krasi jedna dobra atmosfera među ekipom i uopšte među celim klubom, samim tim što imamo dobru saradnju sa muškim klubom, kako sa prvim timom, tako pre svega sa omladinskom školom, sa kojom imamo jako dobru saradnju i veliku podršku oko svih segmenata u smislu opreme, rekvizita, kao i samih terena. Mi smo izuzetno zadovoljni kako to funkcioniše, s obzirom da klub nije napunio još ni godinu dana kako postoji. Za sada sve to dobro ide, imamo dosta devojaka, cilj nam je da u nekom narednom periodu oformimo još nekoliko selekcija. Za sada imamo samo dve selekcije, znači seniorsku selekciju, to su devojke starije od 15 godina, i omladinsku selekciju, to su devojke uzrasta od 12 do 15 godina. U nekom narednom periodu planiramo da sve to podignemo na neki viši nivo, da se ekipi priključe i devojčice uzrasta od 6 do 12 godina, koje bi igrale možda čak i razvojnu neku ligu sa dečacima. To je neki mali fudbal, 8+1 bi se to igralo. Uslovi i sami treneri su jako korektni i požrtvovani u smislu što su puni strpljenja i razumevanja i za devojke koje se ne bave fudbalom, kojima je ovo prvi klub. Nama je akcenat upravo na tome da damo šansu svima koji vole fudbal nevezano za neko njihovo fudbalsko iskustvo. Najbitnija stvar po meni kao nekome ko radi u interesu ženskog fudbala je ta što mi akcenat dajemo na humanitarne turnire. U proteklom periodu, znači za nepunih godinu dana koliko postojimo, odigrali smo preko 25 humanitarnih turnira, kako velikog tako i malog fudbala. Na svaki poziv se rado odazovemo zato što smatramo da na bilo koji način možemo da pomognemo onima kojima je pomoć stvarno neophodna. Takođe, naravno u dogovoru sa omladinskom školom, u nekom narednom periodu učestvovat ćemo na inostranim turnirima. Znači, planirano je da se u martu mesecu putuje u Mađarsku, gde će devojčice do 15 godina igrati turnir sa ekipama kako iz zemlje, tako i iz regiona. Takođe, planiran je put u Holandiju sa ekipom kadeta i mlađih kadeta koji gotovo nekoliko godina unazad učestvuju na tim međunarodnim turnirima. Mi želimo naravno da nastavimo taj niz i da ženski fudbalski klub Rad bude prepoznatljiv kao i muški klub u svim segmentima, kao omladinska škola, kao neko ko daje akcenat na mlade i talentovane, a i one koji naravno vole ovaj sport. Obično za devojke koje se bave fudbalom važe neke predrasude da su muškarače i da izgledaju onako kako ne bi možda trebalo za devojke koje se bave sportom. Nadam se da mi razbijemo te neke predrasude i trudimo se zato što nam na neki način smeta da nas ljudi doživljavaju na neki pogrešan način. Uostalom, mislim da imamo dosta devojaka u klubu koje te stvari demantuju i koje su možda i po samom izgledu i kvalitetu fudbalskom pokazale da su žene koje se bave fudbalom za veliko poštovanje. Ja sam Jelena Polić, osnivač, potpredsednik i kapiten ženskog fudbalskog kluba Rad.